Sume su ogromne. Dalila Dragojević jedna je od najintrigantnijih učesnica rijalitija Zadruga. Ona je pred kamerama prekinula dugu vezu i brak sa Dejanom Dragojevićem i ušla u novi odnos sa ljubavnikom Filipom Carem. Kada se priča zavrtela oko nje, Dalila je rešila to da unovči, pa je tražila veći honorar. Kako se priča, produkcija joj je povećala honorar na 2500 evra na nedeljnom nivou. U jednoj svađi sa Filipom Carem, dotakli su se teme honorara, što je inače strogo zabranjeno i smatra se kršenjem pravila. Ti ćeš uzeti 100.000, ti si sebi pogodila 2500 evra sedmično, rekao je Filip Dalili. Više od 100.000, evo, kad moram da ti kažem, odgovorila mu je Dragojevićka. Znaš li ti ko sam ja? Ti ćeš to moći da uzmeš da uđeš u još 3 sezone. Mogu da spavam, mogu da radim šta hoću, može mi se, ispričala je Dalila.